Lá, na mão da pola, como diz i dono malo to bude jako onako mesec tebe i nije bilo tako nešto onom jako lepo Evo. Osmeh za tebe. Ovo je za televiziju. Neće ništa ide ovako malo samo kao opšta frka. Dobro. Jeste vidjeli da imamo frku, a? Da. Makar ponekad.